Koji su dalje planovi što se tiče rase, znači, da li se, je li postoji neki savez vas uzgajivača, da li radite na priznavanju u domaćem, to je državnom savezu? Da. Pa postoji, to je da kažem neformalno udruženje naših odgajivača, ima nas u stvari nekoliko velikih odgajivačnica, mi se sastajemo s vremena na vreme, konsultujemo se, svako iznosi svoje probleme, da kažem, sa tom rasom, predloge, tako da u suštini to je prvenstveno druženje, prvenstveno se družimo, ali naravno da se to se za sad dobro pokazalo, jer primećen je veliki napredak u samoj rasi, mnogo više pasima koji su u samom standardu, tako da za sad smo zadovoljni, ali naravno cilj svega toga je priznanje ove rase od Kinološkog saveza Srbije, a kasnije i od Međunarodne kinološke organizacije. Koliko pasa? Federacije, tako. Pa, malo je teško reći koliko pasa ima, ali mogu slobodno da kažem oko 100 pasa. Oko 100 pasa, grubo rečeno, u strogom standardu. Da, znači to je neki idealni standard. Ima mnogo više pasa koji imaju neke male nedostatke, i oni naravno nisu isto u standardu, ali imaju, da kažem, neke male nedostatke, što kaže. I oni koriste se u priplodu? I oni se koriste u priplodu, naravno kod njih je selekcija mnogo strožija i selekcija prilikom štenjenja mnogo je strožija, tako da naravno psi koji prenose samo dobre osobine, oni se koriste u priplodu. Tako da, inače ima za samu rasu ima i rodovnik, izdaje se rodovnik, naravno to je privatni rodovnik, sa pečatom i potpisom osnivača rase, to je neka vrsta garancije. Koja... U slučaju priznavanja i sve važi kao pedigre. Da, naravno što kaže, jer opet to je pečat i potpis osnivača rase, neka vrsta garancije da je to i opet se vidi što kaže preci, jer dešava se da ljudi ukrštaju sopa sa raznim drugim rasama i tako ga, da kažem, prodaju kao sopa, međutim to je u stvari mešanac i tu dosta štete nanose samoj rasi. Protiv toga se puno borimo, eto jedan vid borbe što kaže srpski odbrambeni pas i tu bi apelovao na sve one koji su zainteresovani za ovu rasu da uzimaju isključivo pse koji imaju ovaj rodovnik. Pas je već uhvatio korena, znači rasa se održava i održava se, da li postoji u stvari kakvo interesovanje među ljudima? Interesovanje je veoma veliko, jako puno ljudi se interesuje za njega, tako što više ima i veoma puno poznatih ličnosti koji su zainteresovani, koji imaju već sopa, recimo da ih ne nabrajam sad, Kusturica, Emir Kusturica, da, pas čak što više bio u reklamama, reklamirao naše poznato pivo, kafun i tako da u suštini ima ih Gaje su u Srbiji i u Bosni, to smo rekli. Da, ima ih, da. Prešli su dosta sopova je prešlo granice Srbije, da tako kažem. Ima ih u Hrvatskoj, u Sloveniji, Austrija, Nemačka, Francuska, Bugarska, Makedonija. Dosta i u inostranstvu je jako veliko interesovanje za samu rasu. Pogotovo u Rusiji je veliko interesovanje, gde očekuje, gde je u planu da se da kažem izveze, da se pošalje veliki broj pasa. Naravno da sad sve to još uvijek realizujemo, ali nadamo se da ćemo ga proširiti na tu zemlju. Ja sam na internetu nešto pratio, po nekom forumu, ne znam sad koji je tačno bio. Bilo je u planu neka velika izložba da se održi u Mitrovici, je li tako? To je neko veliko druženje, kao vlasnika sopove, da se pokaže koliki broj pasa ima. Da, to je još uvijek u organizaciji, još uvijek to organizujemo, još to nije realizovano, još uvijek, kažem te što naša druženja, to je više manji karakter, ako više to vuče neku privatnu stranu, gdje se izađe nas 10-ak, možda se okupi, bude 10-ak, 15 pasa, znači nije došlo još do neke velike izložbe, ali u planu je. Očekujem ako ne bude ove godine, sigurno sljedeće godine će biti.
Za kraj treba reći da je najvažnije da se shvati da srpski kinolozi imaju veoma retku priliku i mogućnost da svetu ponude jednu novu rasu pasa. I ono što je veoma važno reći je to da je najveći deo tog posla već odrađen. Ova novostvorena rasa se i pored svih muka i teškoća ipak održala i što je veoma bitno stekla svoje obožavaoce širom Srbije, bivše Jugoslavije, Evrope i sveta. Pomoć SOP-u ne bi trebala da bude briga samo ljubitelja pasa i Kinološkog saveza, već bi trebalo da bude i briga države i njenih zvaničnih organa. Svaki dan je sve više ovih pasa. Oni su postali stvarnost.